Lepa je slika bila na Twitteru gde vas je Vuk Jeremić nazvao ne samo svojim istomišljenikom i saradnikom, već i najboljim prijateljem. To je retkost u srpskoj politici. Pa dobro, eto. Zato je zadužen Nikola, ja se zove malo zbiljnije to. Vuku koji je ovo možda ovo je da se nema čoveka koji je obezio da se